Srećan rođendan! Ako si stvarno ja, reci mi odmah, želim da znam, jel nas život slomio ili smo od njega napravili čudo? Oboje. Život nas je lomio, ali baš lomio, ali iz tih pukotina je niklo naše svetlo, bit ćeš mnogo ponosan. Malo sam zbunjen, imam mnogo pitanja, jer smo stvarili onaj najveći san, knjiga. Ne jednu, već dve. I znaš ono što sanjaš krišom i pišeš kada niko ne vidi, ljudi će to držati u svojim rukama, držat će delove našeg srca. A scena, jel smo pričali na sceni? Ne jednom, već mnogo puta i svaki put je srce htjelo da iskoči iz grudi. I znaš zbog čega su ljudi dolazili da te slušaju? Zbog onoga čega se ti sada plašiš, a to je tvoja autentičnost. Wow. I sve ono što je sada tebi san, nama je postao život. A ono naše ludo verovanje u ljubav, ljude, jesmo li ostali isti? Nisi ostao isti, hvala Bogu da nisi ostao isti. Postao si tiši, jači, snažniji, ali nisi izgubio svoje vatrno srce. I dalje verujemo, možda jače nego ikada do sada. A jesmo postali nešto, završili nešto, postali neko? Postali smo svoji, mnogi ljudi su nam došli kao inspiracija da ne budemo kao oni i to je blagoslov. Srušit će ti se sve idealizacije i shvatit ćeš da sve diplome, zvanja nisu ništa u poređenju sa zvanjem čoveka. A važno mi je da nismo odustali, to mi je baš važno. Nismo, bilo je noći kada nismo znali kako da dočekamo jutro, ali nismo odustali, jer nas je vodilo nešto veće od nas i stalno se to vraćalo životu, neka ruka, molitva, milost. A jesmo voljeli i bili voljeni ljubav? Jesmo, ali prvo smo morali da naučimo da ne molimo za ljubav i to je bolelo mnogo. Prestali smo da trčimo za mrvicama, prestali smo da dajemo više od onoga što se više ne ceni i tada je ljubav došla kao dom. A kako su naši mama, tata, baka? Tu ćeš prvi put stvarno odrasti. Jer neće svi ostati, izgubit ćeš neke koje si stvarno mnogo voleo i naučit ćeš šta je to svijetu. I plakat ćeš, mnogo ćeš plakati. I doći će dana i u ovom trenutku kada plačeš i kad se setiš svih njih koliko ti nedostaju, ali slušaj me sada dobro. Ljubav ne umire sa onima koji odu, ona samo promeni oblik, postane molitva, tišina, postaje volja da se sutra ujutru probudiš i nastaviš dalje. A lepe stvari? Dolazi mnogo lepih stvari, doći će ljudi u oblicima kakvi ne možeš ni da sumnjaš i shvatiš i razumeš. Doći će ljudi koji će postati porodica, doći će ljubica, doći će stolovi za kojima ćeš se nahraniti ljubavlju i pomisliti, Bože, je li moguće da ja živim ovakav prelep život? I zato ne žuri, ne paniči. Kada se sve raspada, znaj da postoji plan i Bog ima širu sliku za tebe, veću nego što ti sada možeš i da zamisliš da postoji, ali ono što je tvoje naći će te, ne juri, ne srljaj i doći će u pravom obliku sve ono što je za tebe. A kako do tada? Tako što ćeš uvek se setiti ko si ti i setiti se da je život bajka čiji si ti pisac i nemoj da pišeš iz straha, nego piši iz vere, iz ljubavi, iz tog ludog srca koje imaš. Obećaj mi da nećeš zaboraviti ko sam ja. Nikad. Jer sve što danas jesam, niklo iz tvoje vere. Da rizikuješ iz svoje vere, kada nisi imao ni jedan dokaz da će biti dobro, ti si me stvorio. Hvala ti.